način komentar posle ovakve nemotivne i dragi čitavosti priče, pa eto što odlikuje vaš neki izak kada se pogledamo. Ovo je jedan odličan dokumentarac i, hajde da kažemo, i igrani film. Zato što, nažalost, što su tragični akteri ove ratne priče, zapravo oni su naratori u svemu ovom. I vrlo je teško gledati ovaj film. Pogotovo kad vidite te roditeljske ispovesti, koliko oni, posle toliko godina, to nose u sebi i opet kako, sa kojim dostojanstvom nastupaju pred kamerom. Nikog ne optužuju. Neko će možda ovde tražiti neku vrstu bilo kakve konotacije kada je u pitanju neka osveta. Ne, ovaj film je zapravo antiratni film. Jedan vrlo snažan antiratni film. I možda je zaista potrebno da ga vide gledalci na području cele bivše Jugoslavije. Tako što je načeo ti roditelji, tako što nasi posle smisa, posle takvim ubiteka, eto, oni su se velike ko svoj spoje stakle nešto, tako što je teško čoveku naći smislu da nas vide živi dalje posle jednog radnog ubiteka. Ne, to je stvar svakog pojedinca. Obično, većinu ljudi to slomi. Ovo samo pokazuje vitalnost tih ljudi, njihovu sposobnost, mentalnu snagu da izdrže. Oni mora da žive s tom tragedijom i dalje, a još i da iziđu pred TV kamerom. Znate, Amerikanci su snimili film Spašavanje vojnika Rajana zbog tri poginula sina, spašavali su četvrtog. Možda ovo jeste na neki način srpski spašavanje vojnika Rajana, ali posle rata.